twisted tails. Prava pepeljuga. Priča o devojci koja je imala samo jednu nogu i jednu veliku želju da pleše. Napisale Dora Vagić i Sara Božanić. Priču pripoveda Vladislava Đorđević. Jednom, ne tako davno, možda pre samo 3 sedmice, u dalekoj zemlji, u jednom malom gradu u tvojoj blizini, živela je pepeljuga. Prava pepeljuga. Porodice i prijatelji često su je zvali Pepa, a naša Pepa imala je samo jednu nogu i 2 štake kojima se služila da bi lakše hodala. No nemoj misliti da ju je to ometalo u svakodnevnim poslovima. O ne, nikako. Pepa je bila vrlo vredna i vesela devojka. Obavljala je razne kućne poslove, kuvala, čistila, prala, svakog je jutra pripremala doručak za svog oca, svoju maćehu i 2 polusestre i pritom je veselo pevušila i plesala po kuhinji, jer ništa na svetu nije volela više od plesa. Pepin voljeni otac je često bio prezauzet da bi ujutru sedeo za stolom i doručkovao, pa bi obično u žurbi ispio šoljicu kafe, poljubio Pepu u čelo i odjurio na posao. Jednog jutra, dok je Pepa veselo pripremala svoje ukusne palačinke, u kuhinju su ušle njena maćeha i 2 polusestre i ljutito je pogledale. Ako ćemo pravo, one su često bile nezadovoljne, ali tog su jutra naročito bile mrzovoljne. Pogledajte je, opet umišlja da zna da pleše, reče jedna polusestra kada je videla Pepu kraj peći kako se vrti na jednoj nozi. Maćeha i polusestre su sele za sto i nervozno iščekivale doručak. Pepa nije mogla lako da nosi lončić za kafu i šoljice, jer je morala držati štake, pa je zato koristila poslužavnik koji je kožnom trakom okačila oko vrata. Prvo je spustila šoljice na sto pored maćehe i polusestre, ali pošto je žurila da im sipa kafu, izgubila je ravnotežu i prolila malo kafe po stolu. Kako si tako nespretna, Pepa, izgrdila ju je maćeha. Zatim je otpila gutljaj kafe i odmah ljutito dodala. Ova kafa je bljutava, pepeljugo. Polusestre su također crknule gutljaj. Jedna se odmah požalila. Aj, prevruća je. Druga pak reče, meni je prehladna. Pepa se odmah izvinila i požurila da im posluži palačinke. Devojke, čekajte, danas ne smemo jesti palačinke, uzviknula je maćeha dok je prekorno gledala Pepu. Ali zašto ne? Začuđeno upitala Pepa, znajući da su maćeha i polusestre uvek rado jele njene palačinke. Idemo sutra na prinčev bal i devojkama haljine moraju pristajati kao salivene, ponosno je najavila maćeha. A sad moramo da požurimo na gradski trg da uzmemo pozivnice, devojke moje. Hajde, brzo, naredila je krenuvši prema kočiji. Pepa je radosno požurila za maćehom i polusestrama, jer je pomislila kako bi možda i ona mogla da pleše na prinčevom balu. I baš kad je htela ući u kočiju, maćeha je zalupila vrata Pepi pred nosom. Naše haljine neće same da se ispeglaju, povika maćeha te naredi Pepi da im ispegla haljine dok se ne vrate, a kočijašu da ih žurno odveze ka gradu. Pepa je razočaranim pogledom ispratila kočiju koja je polako nestajala iza brežuljka, a onda se odjednom doseti. Mogla bi da odšeta do sela, te da sebi nabavi pozivnicu za prinčev bal. I tako je, oslanjajući se na svoje 2 štake, krenula dugim prašnjevim putem prema gradskom trgu. Kada je konačno stigla, tamo se već okupila gomila ljudi. Spretno se progurala do prvih redova i kada je pružila ruku da uzme pozivnicu, neko ju je iz gomile gurnuo tako da je izgubila ravnotežu i pala. U tom su je trenutku ugledale polusestre. Obe vrisnuše u neverici.
Šta ova radi ovde? Upitala je starija. Ne misli valjda da će ona plesati sa princom? Rugala se mlađa. Svi su se smejali i prstom upirali u jadnu Pepu koja je puzala po tlu pokušavajući da pronađe svoje štake. I baš kada ih je spazila, neko je stao na jednu štaku i slomio je. Gorke su suze tekle niz Pepino lice i ona tako posramljena zgrabi drugu čitavu štaku spoda. Skupila je ono malo snage što joj je preostalo i šepajući otišla daleko od podrugljive gomile. Ali Pepa nije želela da se vrati kući. Očiju punih suza zastala je uz prašnjavi put, osvrnula se oko sebe i zatim skrenula u šumu. Ubrzo je pao mrak, tama je obavila krošnje drveća. Ipak, Pepa je uporno nastavljala da hoda sve dublje u šumu, dok nije bila toliko iscrpljena da više nije mogla učiniti ni korak. Sela je pod drvo, stavila štaku pored sebe i zaspala. Odjednom se kraj Pepe pojavila starija žena i blago se smešeći pomilovala je po obrazu. Bila je to Pepina dobra vila, a društvo su joj pravile šumske životinje. Lisica, jež, detlić i jazavac. Budući da je Pepa još spavala, životinje su je nežno podigle i odnele u drvenu kućicu u kojoj je živela dobra vila, a koja se nalazila na čistini u sred velike šume. Životinje su Pepu smestile u krevet i pokrile je za laku noć. Pepa je te večeri sanjala svoju davno preminulu majku, kako sa Pepinim ocem zadivljeno posmatra njen ples. U svom snu je uvek plesala bez štaka i bila sretna i bezbrižna. Sledećeg jutra kada se probudila, bila je zbunjena jer nije znala gde se nalazi. Prvo je primetila lisicu, ježa, detliće, jazavca kako je znatiželjno gledaju sa prozora, a zatim je osetila prijatan miris koji je dopirao iz kuhinje. Polako je ustala iz kreveta, uzela svoju štaku i znatiželjno i sa osmehom uputila se prema kuhinji. Dobro jutro, drago dete! Srdačno ju je u kuhinji pozdravila dobra vila i ispred nje stavila punu činiju ukusne kaše. Pobegla si od kuće, zar ne? Upitala ju je. Pepa je klimnula glavom. Ne brini, možeš ostati ovde, ali samo na kratko, dodala je. Hvala, odgovorila je Pepa sramežljivo. Zadovoljno je pojela doručak, pa pošla u dvorište da nađe dovoljno dugačku i čvrstu granu. Kada je spazila baš takvu koja joj odgovara, počela je sa nje da guli koru. A šta to radiš, dušo? Upitala je dobra vila Pepu kroz kuhinski prozor. Pravim sebi novu štaku, odgovori Pepa. Novu štaku? A šta misliš da tebi zaista treba? Pepa je začuđeno najpre pogledala oguljenu granu, a zatim osmotri malo i sebe. Nova noga, reče ona. Tako je, potvrdi dobra vila. Ali kako? Ne razumem, Pepa odgovori zbunjeno. Zašto sebi umesto nove štake ne napraviš novu nogu, pojasni vila. Ali ne mogu tek tako napraviti novu nogu, rekla je Pepa. A ko to kaže? Dobra vila se nasmeši i nastavi da radi po kući. Pepa je odlučila da posluša savet i potraži veći komad drveta od kojeg bi mogla napraviti nogu. Ovaj put pronašla je veći balvan, ali nije imala alat kojim bi ga mogla obraditi. Šta sad? Pomislila je dok je očajnički zurila u komad drveta. U tom trenutku pored nje se pojavi jazavac. Zario je zube u drvo i svom snagom ga počeo glodati.
Pepa ga prvo zapanjeno pogleda, zatim, shvativši šta mu je namera, oduševljeno pljesnu rukama. Ubrzo je doleteo i detlić i počeo kljunom fino deljati drvo, a onda su pristigli jež i lisica. Jež je bodljama strugao i brusio drvo, dok ga je lisica svojim bujnim čupavim repom umočenim u borovu smolu premazivala kako bi bio lep i sjajan. Ubrzo je balvan postao fino oblikovana drvena noga. Pepa ju je podigla i zadivljeno uzviknula: "Savršena je!" Pažljivo je isprobala svoju novu nogu, oprezno napravila prvi korak i pala. Pokušala je ponovo, 1 korak, 2 koraka, opet je pala. U očajanju je pognula glavu kada se na vratima kuće pojavila Dobra Vila. "Zar nisi zadovoljna svojom novom nogom, dušo?" "Ne mogu pomoću nje da hodam, klimava je," uzdahnula je Pepa. "Mislim da bi bilo ipak bolje da sebi napravim novu štaku." "Nije ti palo na pamet da si možda ti klimava, a ne noga?" odgovori Dobra Vila. "Možda bi trebalo da se ti prilagodiš nozi, umesto da očekuješ da se ona prilagodi tebi." Sljedećeg dana Pepa je već sa prvim zracima sunca požurila u dvorište kako bi što pre naučila da hoda koristeći svoju novu nogu. Nakon svakog pada Pepa je neumorno ustajala i odlučno koračala napred, sve dok konačno nije uspela da prošeta celim dvorištem. Lisica, jež, detlić i jazavac počeli su da pevaju i tapšu od veselja. "Juhu, bravo!" Uskoro su im se pridružile u bodrenju i ostale šumske životinje. Lisica uhvati Pepu za ruku i zajedno zaplesaše. Ostali su prvo živahno pljeskali i navijali, a onda se pridružili i zajedno sa njima radosno plesali. Čak je i Dobra Vila vrckala dok je ponosno posmatrala Pepin očaravajući ples. To popodne, kada je ušla u kolibu, Pepa je ugledala predivnu svetlucavu haljinu na vratima ormara u sobi. "Prelepa je," reče oduševljeno. "Tvoja je," reče joj Dobra Vila. "Moja?" Pepa se začudila. "Ali gde bih ja mogla da nosim tako posebnu haljinu?" "Na prinčev bal, naravno." "Na bal?" Pepa je upitala iznenađeno. "Da, dušo draga, vreme je da i ti zaplešeš." "Ali ja nemam pozivnicu." Dobra Vila stavi ruku u džep, nasmeši se i iz džepa izvadi pozivnicu. "Sad je imaš." U tom trenutku su se sve životinje, Pepini drugari, pojavili ispred kolibe sa kočijom koju su napravili od bundeva, trski i sakupljenog granja. Bila je to najlepša kočija koju je Pepa ikada videla. Uzbuđeno je obukla svoju svetlucavu novu haljinu i ušla u kočiju. Izgledala je predivno dok se smešila i mahala svojoj Dobroj Vili. "Zbogom, dete moje, i zapamti, ako veruješ u sebe, ništa nije nemoguće. A sad idi i pleši, pleši, pleši," reče Dobra Vila. "Hoću i hvala ti na svemu," odgovori Pepa i u kočijama odjuri prema dvorcu. Gosti na balu u kraljevskoj palati već su se vrteli po velikoj plesnoj dvorani u ritmu muzike koja se čula u pozadini. Pepa je neko vreme stajala i sramežljivo posmatrala kako svi lepo plešu, sve dok nije skupila hrabrost i sama zakoračila na plesni podijum. Bila je jedina devojka koja je plesala sama, bez partnera, ali je njen ples bio toliko čaroban da su ostali gosti zastali i zadivljeno je posmatrali.
Čak su je i njena maćeha i polusestre gledale u čudu. Je li to Pepa? Iznenađeno upita maćeha. Šta? Ma nemoguće. Pepa ne zna da pleše, odgovori starija polusestra. Tada su primetile princa kako se i sam divi Pepinom veličanstvenom plesu. Besne od ljubomore, polusestre jednoglasno povikaše: Straža! Straža! Smeste izbacite ovu devojku iz palate. Ona ne pripada ovde. Ova devojka ovde pripada više nego bilo koja od vas, odlučno reče princ, naredivši odmah svojim stražarima da isprate maćehu i polusestre iz palate. Zatim je prišao Pepi i zamolio je za ples. Pepa se nasmešila i klimnula glavom u znak pristanka. Njihovi pokreti bili su toliko usklađeni da niko od gostiju nije mogao skinuti pogled sa njih. Tako si lepa, šapnuo je princ i odmah nastavio. I kako divno plešeš. Nisam baš sigurna u to, uzvrati Pepa pokazavši prstom prema svojoj drvenoj nozi. Znaš li da imam drvenu nogu? Princ pogleda Pepinu nogu i doda: Pa šta? Mislim da je to najlepša noga koju sam ikada video. Pepa je bila zapanjena njegovim odgovorom. Nikada nije mislila da će se ikome svideti njena drvena noga, a kada se ples završio, celom dvoranom se prolomio glasan pljesak. Vidiš, nisam jedini koji misli da dobro plešeš, nasmešeno reče princ, uze Pepu za ruku i otprati je do velikog balkona. Nikad pre nisam upoznao nekoga poput tebe, priznao je. Pepa je pogledala u nebo koje je te večeri bilo obasjano zvezdama. Dugo je sanjala o tome kako će jednom moći bezbrižno da pleše, a danas joj se san ostvario i bila je zbog toga neizmerno srećna. Znaš li zašto sam danas pozvao sve ove ljude u svoju palatu? Nastavio je princ. Da bi plesali? Princ je odmahnuo glavom. Ne samo zbog toga. Pozvao sam ovde sve devojke iz mog kraljevstva da među njima nađem ženu. Zatim se spusti na koleno, uze Pepinu ruku i upita: Pepa, hoćeš li se udati za mene? Pepa se zapanjeno prenu, povuče zbunjeno ruku k sebi i reče smerno: Ali ja sam ovde došla samo da plešem, a i tek smo se upoznali. Princ razočarano uzdahnu. Ali možemo biti prijatelji ako želiš, predložila mu je Pepa. Princa je to jako obradovalo. Da, voleo bih to. Oboje su bili zadovoljni dogovorom i ponovo su radosno zaplesali, ovoga puta na balkonu pod zvezdanim nebom. Kako se veče bližilo kraju, došlo je vreme da se Pepa vrati ocu pa se oprosti od princa. Na rastanku mu je obećala da ga neće zaboraviti. Šumske životinje njeni drugari su je odvezli kući u šarenoj kočiji. Dođe ću u šumu da vas posetim, obećala im je na rastanku. Kada je otvorila ulazna vrata, Pepin otac je brzo dotrčao niz stepenice. Pepa, vratila si se, čvrsto ju je zagrlio, a onda je primetio da nema štake. Ali ti hodaš, kako? Pepa je pokazala svoju novu drvenu nogu, a otac ju je opet oduševljeno zagrlio. Osvrnuvši se oko sebe, Pepa je primetila da je nešto drugačije. Nije bilo maćehinih stvari. Čak ni kaputi njenih polusestara više nisu visili u hodniku. Rekao sam tvojoj maćehi i polusestrama da ih više nikada ne želim videti, objasnio je otac. Otišle su? Zaista? Upita Pepa. Otac je zadovoljno klimnuo glavom. Niko te više nikada neće povrediti, Pepa. Obećavam ti. Te večeri, dok se spremala za spavanje,
Pepa je pogledala kroz prozor i ugledala neku senku u dvorištu. A onda je iz mraka polako izašla Dobra vila. Smešeći se, Pepa joj je mahnula, a Dobra vila joj je uzvratila poljupcem i nestala u noći. Pepa i princ postali su najbolji prijatelji. Družili su se, igrali i osvajali nagrade na mnogim plesnim takmičenjima. S vremena na vreme odlazili su u šumu u posetu Dobroj vili i Pepinim drugarima. I svi su zajedno plesali dugi niz godina. Adaptirao Boris Bakal. Prevod Suzana Krstić. Lektura Milica Ponjavić.